Tajland je zaista fantastična zemlja. I imao sam veliku sreću da nedavno obiđem Tajland od severa ka jugu i tom prilikom upoznam se sa njihovom kulinarskom tradicijom. Bilo je tu malo i odmora, ali uglavnom se radilo. I šta sam na Tajlandu otkrio? Naravno, različite stvari se kuvaju od severa ka jugu. Međutim, na Tajlandu postoji jelo koje se pravi od severa ka jugu. Svi ga prave fantastično, a najbolje sam probao na jednoj pijaci praktično na železničkoj stanici. Jelo se zove Pad Thai i priprema se vrlo jednostavno. Sve pijace na svetu su manje više iste. Ljudi dolaze da kupuju šta im je potrebno za ručak, voće, povrće, ribu, meso, ponekad i neki odevni predmet. Međutim, ovde u Ampavi to malo drugačije izgleda. Pogotovo u 15 do 10 ujutru. U 15 do 10 svakog dana ova pijaca doživljava transformaciju i pretvara se u železničku stanicu. U stvari, ne pretvara se pijaca u železničku stanicu, nego je pijaca na železničkoj stanici, odnosno na pruzi. I voz mora da prođe, jeli? Sve ove teze se pomeraju u stranu, turiste sklone i dođe voz. Evo ga voz, tačno na vreme, a pošto još uvek nisam jači od voza, bio bi red da se sklonim. Voz ide prilično polako, što je razumljivo. Ova pijaca je došla posle voza, pruga je napravljena početkom 20. veka, a pijaca je tu zadnjih 30 godina. Inače, čemu služi voz? Pa da bi se došao na pijacu. Voz je tu sat vremena i ljudi koji dođu vozom imaju tačno sat vremena da kupe šta im je treba i onda idu nazad. U 11 sati već pijace više nema, to je to. Kraj radnog vremena. Za početak, šta mi je potrebno? Malo ulja, beli luk, piletina. Ja sam izabrao pileći file. Piletinu ću iseći na sitne komade, jer mi tako trebaju. I u principu pad thai može da se napravi sa čime god čovjek poželi. Zašto najviše volim kako se priprema na ulici? Pa na ulici obično sve sastojke drže na tezgi i čovjek bira šta će da mu stave. Izbor na Tajlandu je bio naravno mnogo veći, ali ja svako jelo malo prilagodim domaćim uslovima. Piletina mi je tu negdje najpribližnija našem ukusu, može da se pravi s račićima, može i bez mesa sa tofuom, ali danas pad thai sa piletinom. Jedno od najpoznatijih jela na Tajlandu je pad thai. Može se jesti u restoranima, jeo sam ga u restoranima, ali ovo je prirodno okruženje za pad thai na ulici. Gospođa Wit Mon, što u prevodu znači lepa, mi je pokazala kako se pravi, a dovoljno je ljubazna i da me pusti da probam da napravim jedan. Ne garantujem da će biti kao njen, odnosno sigurno neće biti kao njen, ali mogu barem da probam. Ovo mu dođe kao nešto škola kuvanja na ulici. To nikada nisam radio. Pošto odmah krećem sa pripremom, treba mi kecelja. Prvo ću na malo ulja da propržim beli luk, koji naravno mora da bude sitno sečen. Ovdje imam 5 črnova. Na Tajlandu se ovo naravno ne radi u tiganju, oni imaju velike ploče, zagrejene ploče i tu mogu da prave puno pad thai u isto vreme. Ovo je kisela rotkva, ok, luk, tofu, malo ulja. Beli luk ne mora nešto dugo unapred da se prži, pošto odmah za njim dodajem piletinu koju sam isekao na trake. I još jedna stvar. Na Tajlandu nikada ne stavljaju ovoliko mesa u jelo. Prosto, nema ga dovoljno, a i to nije način na koji oni pripremaju hranu. Meso je nešto što ide uz jelo, dakle uz rezance, uz pirinač, u ovom slučaju pirinčene rezance, a
ne obrnuto kao kod nas. I još jedan detalj, kada se ovo radi na Tajlandu, radi se sa dve lopatice i to obično izgleda ovako. Dok se piletina prži, ja ću da pripremim sve ostalo što mi je potrebno za pad thai. Ovde imam već pirinčane rezance. One se potope u vrelu vodu, ostave se pola sata, dakle ne kuvaju se, da omekšaju. I dodatno ću da ih termički obradim kad ih budem dodao u jelo. Treba će mi dva jaja, jer je sastavni deo pad thai-a nešto što bismo mi jednostavno nazvali kajgan. Spremno, klice, sojine klice, mogu da se nabave sad i u većim supermarketima, a ko se potrudi može i sam da ih napravi, nije teško. Kikiriki, ovo je pečeni neslani kikiriki, oyster sos ili ti sos od ostriga i nešto začin. Biber, čili i džumbir. Nedostaje još samo povrće. Neko se potrudio pa mi je isekao svo povrće. To je jako zgodno kada se pravi ova azijska kuhinja. I sos od soje i šećer. Na Tajlandu koriste nešto što se zove palmin šećer, odnosno šećer od kokosove palme. Kod nas ga je prilično teško naći, skoro nemoguće, zato ja koristim ovaj tamni, nerafinisani šećer od šećerne trske. Ukus je najpribližniji tome. Beli već nije. Piletina je gotova, počela je da dobije onu zlatnu žutu boju i ne treba da bude potpuno gotova, pošto ću je posle vratiti u tiganj, a tiganj mi sada treba da bih napravio kajgan. Jaje. Vatra je prilično jaka, ovo mora brzo da se radi. I odmah krećem da mešam, jer mi u principu ne treba omlet, nego kajgan onako, što kažu naše domaćice, u dronjcima. Ja sam na Tajlandu imao fantastičnu priliku da ovo naučim od majstora. Jedna gospođa koja ima tezgu vrlo blizu Rom Hub pijace, vrlo strpljiva, dozvolila mi je da na njenoj tezgi probam ovo da napravim. Čini mi se da je nisam razočarao. Čini mi se da sam brzo naučio barem ove osnovne stvari. Vreme je da dodam i pirinčane rezance. Ovde ih imam malo više nego što mi je treba, trenutno, ali ja pravim verziju pad thai-a na srpski način, sa više mesa, više povrća, a manje ovih pirinčanih rezanaca. Uz primedbu da ako neko nema pirinčane rezance, može ovo da uradi sa špagetama. Jedino treba voditi računa da špagete ne budu potpuno kuvane, jer će se onda u ovoj fazi raspasti. E, jedino je trik ovde sada pomešati sve ovo, da bude podjednako na sve strane i rezanaca, i mesa, i jaja. I sada klice. Ove sojine klice i klice uopšte su veoma zdrave, tako da ih ne treba izbjegavati, čak naprotiv, treba ih uvrstiti u ishranu, bilo da neko voli azijsku kuhinju ili ne. Povrće. Neću iskoristiti celo ovo pakovanje, pola će mi biti dovoljno. I ovde zaista ima sve što mi je potrebno za fantastičan pad thai. Sada je već vreme i za začine. Pre svega čili papričica ljuta. Tamo se vrlo često koristi čili papričica. Tajlandska kuhinja je u principu vrlo pikantna. Dakle, ljuta papričica, čili po ukusu, malo džumbira, oko pola kašičice i sos od ostriga, otprilike dve kašičice. Kakav ukus ima sos od ostriga, mora da se proba. Teško ga je opisati, ali daje specifičan ukus većini azijskih jela. Soja sos, odnosno sos od soje, dve kašike. Malo bibera. Oko pola kašičice. I nešto što je takođe vrlo specifično za tajlandsku kuhinju, šećer.
otkuda šećer? Pa šećerom balansiraju između tih ljutih i slatkih ukusa koji se vrlo često prepliću u njihovoj kuhinji. I na kraju, sok od limete, i to otprilike po ukusu, ali za ovu količinu je dovoljno sok od pola limete. Sve dobro promešam i jedna stvar je još ostala, kikiriki. Kikiriki. Koristio sam prste, to se ne radi. Ne treba mi mnogo, otprilike jedna šaka. Dakle, neslani pečeni kikiriki, krupno mleven. I moj pad thai je gotov. I evo ga, moj prvi pad thai, ali pretpostavljam da gospođa Lepa na tajlandskom misli, dečko moj, nešto ti od ovoga leba najesti. Pad thai za dve osobe. 100 grama pirinčanih rezanaca, 5 čena belog luka, 400 grama piletine, 2 jaja, šaka mlevenog neslanog pečenog kikirikija, 250 grama kineske mešavine, 50 grama sojinih klica, 3 kašike ulja, 2 kašičice sosa od ostriga, 1 kašičica tamnog šećera, 1 kašičica soja sosa, pola kašičice bibera, pola kašičice đumbira, sok od pola limete, tucana ljuta paprika, čili paprika po ukusu. Inače, na Tajlandu, ako je u pitanju neki veći obrok, hrana se nikada ne servira u tanjire, već se stavi ovako u ovale i svako uzima koliko želi i šta želi, naravno, uzimajući obzir da tu ima još ljudi, i ostavit ću kašiku i viljušku, jer to je u principu pribor koji se na Tajlandu koristi za jelo. Nema noža. Malo ovih svežih klica preko, malo lajma, ako neko želi da dotera ukus, i malo kikiriki. Ja ne znam kada ću ponovo ići na Tajland, ali sam odande doneo dovoljno recepata da mi praktično svaki dan bude kao na Tajlandu, izuzev sunca, plaža i svega ostalog. U svakom slučaju, ovaj pad thai me sigurno vraća na te lepe dane. Probat ću da nađem žrtvu za ovaj moj pad thai. Nadam se da će biti uspeha. Pad thai. Chi mai krab. Chop. Oho, aloj mak ni. Tam eng. YouTube. Yeah. Oh. Try na. First time. Ba okay na. It's okay? Okay. Oh, thank you. Very kind. Very kind. Spremite se za novo putovanje sa lepim brkom, koje sledeće nedelje kreće iz vaše kuhinje. Ukus domaće hrane nekad radi kao vremeplov. Vrati nas brzinom svetlosti, protivno zakonima fizike, pravo do baš te majčine domaće pite od šljiva pre mnogo godina. Brka će se baviti takvim kršenjem zakona nauke, a sve to u čast jednom velikom Srbinu, Mihajlu i Dvorskom Pupinu.